Tuga, Stefan Loren, Twitch, boss, američki hip-hop, plesač, koreograf, glumac, televizijski producent, javna ličnost, pronađen je mrtav. Po svemu sudeći reč je o samoubistvu. Policijski izveštaj navodi da je Stefanova supruga utorak uletela u stanicu policije i da je bila izbezumljena. Tada je rekla da je Stefan otišao od kuće bez svog automobila, što je uopšte ne liči na njega.